Odi Lunka. Nemoj zvat, pusti je. Odi Luna. U sneg, u sneg. Hadi ona tam. Odi Luna. Luna. Ko je to? Sad ćemo s kamerom nije snijem. Pa ja je snimam s kamerom. Stani, nemoj ulaziti, nemoj ulaziti. Gdje si bre? Da viš bila skroz u snegu, nije se vidjela. Nano, odvedi u sneg je Nano vodi. Ajde. U sneg, idi tamo u sneg, idi u sneg i ona će za tobom. Jesam, ajde po snegu, idi, pošalji Nidži ove snimke. Da vidiš šta radi u snegu. Ja snimim sad. Viš kako ja znam kako to treba. Da pošalješ ovo Nikoli. Jel nas pratiš ti, ja? Čekaj, da. Aha. Parti. Ček, ajde još malo. Parti. Nekaj u Snežiću. A ja tebe snimim sa medom. Ne, mogu samo ja tebe, nemoj sad u klompama sam. Moram da čistim cipele. Ne možeš ti sa medom. Pa dobro, to ćemo danas u toku dana. Ajde. Sad po ovom snegu da napravimo snimim. Ček, bežim, stani. Parti. Luna. Nemaš što se ti da. Ma kako super bre kamera, čovječe. To danas kad budem šetala s medom i ovako sam mislila ti ga dovedem u radnju. Da idemo po gradu malo. Podaj kućano to god, podaj. Gdje si nešto? Luna, odi. Čupe. Ode kesa. Luna, odi. Ti sujka, nemoj da diraš. Luna. Ja, to je slaba rezolucija. Odi Luna. Ova moja ti je rezolucija, znaš koja? Pa dobro, ali sad kad smo već snimili. Pa dobro, nije, možda će biti to snimiti.